Akademska slikarka Vesna Marinković-Stanković prvi put je sa svoje 3 godine upoznala ulje na platnu. Ja sam rođena u porodici slikar. Moj otac je slikar. Tako da je on često u šali govorio da sam se ja igrala četkicom umjesto zvečki. Tako da je to nekako meni od rođenja dato. Zaista sve što bi videla ja sam želela da nacrtam i odrasla sam bukvalno u očevom ateljeu. Tu mi je bilo najinteresantnije. Mislim da sam imala 3 godine kad sam poželala da popravim očevu sliku, nije mi se nešto dopadala. I onda sam uzela uljane boje, preko slike počela da radim i ja onda sam shvatila uljane i ja sad shvatila da nešto nije u redu, da sakrijem to, da operem četku, ali četka vodu sam koristila, ne razređila. Nisam to ni imala pojma. Da. Godinama je stvarala svoj magični svet na platnu i to je nešto po čemu je ova slikarka prepoznatljiva. Ja već 20 godina radim to nešto što nosi radni neki naziv. Moje što se zove se magični svet. Da. I taj magični svet normalno je da kroz 20 godina poprima svoju formu. On se menjao za tih 20 godina. Zašto? Ja pravila i pre 4 godine tu izložbu paralelnu u 2 galerije, gde sam u galeriji Narodnog muzeja, koja je veća, da, stavila slike koje su mogle da stanu. Ja sam mogla 5 galerija da napunim, jer magični svet, ja sam vredan slikar, broj puno slika. Samo u mom vlasništvu kod kući imam preko 200 svojih tih slika i to nisu malih dimenzija, 100x70 su. Sam htjela da sagledam to sve ja, a i gradu da priredim da je tu mogućnost da vide, da sagledaju to. A u Narodnom univerzitetu sam uradila nove slike na temu ljubav, ali kroz životinsko carstvo. Životinje su bile tema ljubav kroz njih. I tada sam sublimirala, tada sam videla, to mi je bio put šta dalje. A ja volim da sebi uvek postavljam stepenik viš. I ovo što sada radim je magični svet, ali to dalje. Inače, jesam, poznata sam po tome i drago mi je da magični svet prepoznaju mnogi ljudi u čitavom svetu. Kao voditeljka likovne radionice u okviru Narodnog univerziteta, krenula je sa novim serijalom slika i napravila mali iskorak u svom stvaralaštvu. Kad sam razmišljala sad koje ličnosti da uzmem ili šta sad, da li da fotografišem sad nekoga u nekoj određenoj pozi, onda sam videla da ja imam, non stop sam okružena sa polaznicima likovne radionice. Oni žive sa mnom, svakog dana su tu, ja o njima imam određeno mišljenje. I onda sam rešila da oni budu na slikama i kada bude izložba u Vranju, a ovu izložbu planiram da selim svuda, znači i u Srbiji, ali i u Hrvatskoj, i u Marija tako nam je predložila u Bugarskoj, u Makedoniji i u raznim zemljama. Zato sam i uzela 50x50, bit će lakše za transportovanje, tako je. I sve će biti tog formata. Planiram da pored svake slike bude i ličnost koja nosi tu sliku. U skorije vreme ovu slikarku očekuju mnoge izložbe koje su već u najavi u Srbiji i u regionu.